Ćao! Danas smo završili sa mailovima, to jest juče. Pa danas idemo da snimamo, idemo napokon na brod. Opet, jedva dočekamo taj dan u nedelji kada možemo da odemo do broda. Malo da vidimo sunca, malo da kuvamo. Malo da nešto pročitamo i da se bućnemo. Sad idemo u ideju i danas pravimo jednu super ukusnu salatu sa posebnim prelivom koji sam naučila od Andreja dok sam bila u Francuskoj. Tako da pravimo nešto ala Andreja, ala francuski. Ala francuski. Ala français. Jedva čekam da probam, pošto volim kad ti nešto spremaš, uvijek je zanimljivo. Ajmo, vozi, ladna sam. Dakle, došli smo u ideju, zbog svežeg voća i povrća, trenutno uzimam povrće. Sada, ono što je bitno je da ja kada sam probala ovu salatu, ono što je bilo specifično je sveže povrće i fantastičan dresing, naravno u kombinaciji sa mesom, posle ćete vidjeti koji je izbor mesa pao. Sad, Andrej bi me verovatno ubio, pošto posebnu pažnju poklanja svakome. On voli da opere salatu, da isecka, da to sve bude savršeno. Sad ne znam koliko vidite, ovo je foie gras. To je pašteta od pačetine. Salata se sprema, a klopa se krčka. Chef? And the dressing for the salad. But, Ali? This is going to be a good dinner. Yes, I think so. All the ingredients coming from the region that we crossed, and it's from the Sud-West. A bit of a heavy cuisine, but that's the way we like it. Sada smo jeli foie gras, and it's very good. Izuzetno je dobro. Priprema se lagano klopica. Šef je tu. Hello? Yes. A vidite ekipu. Mi idemo na brod, tako da brža jednostavnija varijanta. Iako ovdje ima da se kupi, kao što vidite, svega svežeg, meni je ovo lakše. Andrej je rekao da je ovo cheating, pošto kao kada kupiš gotov majonez, to je kao prevara. Treba da napraviš svoj, ali mi kupujemo. Idemo na brod gdje ćemo i to sada pravimo od nule. A i leto je. Evo balzamiko. Uzela sam ovu himalajsku so. To je poprilično zanimljivo. A i ja imam kod kuće i mnogo volim. Čitala sam da je ta so najzdravija od sve koje postoje, tako da radujem se. Eto, stigli smo kod našeg omiljenog mesara. Mi ćemo da ga prekidamo, pošto kao i uvek je veliki džentlmen, pa sve secka na komadiće. Sada, ja sam uzela, to jest uzele smo ćuriće belo meso, pardon. Ja sam jela ovo u Francuskoj i meni je to Andrej pravio sa pačetinom, ovde pačetine nema, ali mi je zato rekao, uzmi dobru ćuretinu, ovde je super. Tako da je to kao zamena i marinirat ćemo sada u nekom sosu u kome on inače to marinira. Sad ćemo sve da vam pokažem. Hvala, vidimo se. Prijetno. Ćao, čao. Da namestim frizuru kad već ima ogledalo. Čekaj ja da vidim. Jesmo spremne? Jesmo. Korpa je puna. Biceps radi, vidim. Jesi vidjela? Jako. Kako je to snaga. Znači, bit će dobra klopa. Ja sam već gladna. Ajmo, stvarno moramo da stignemo sve. Šta čekamo? Čekala sam. Čekamo čamac. Mi smo na marini 4. juli i idemo na brod. Čekamo da dođe čovjek da nas preveze do broda koji je na bovi tamo. Prevoz znači. Ajde, Anči. Evo. Ispadaj ti prvo. I stigle smo na brod. Gospođica, pogledajte ovo, kako je vredna odmah. Zdravo!
Ono što je posebno kod ove salate je naravno taj dressing koji je fenomenalan. Ja sam već pomenula, čini mi se dok smo bili u Ideji, da sam ja ovo jela sa pačetinom. Andrej mi je preporučio da pošto nema pačetine da uzmem ćuretinu i da je mariniram. Tako da sada ću vam reći šta je potrebno za šta. Uzeli smo oko 400 grama ćuretine. Nju ćemo sada, lepo onako iseckano na komadiće, da mariniramo u sosu limuna i sveže, lepo iseckano, sitno iseckanog belog luka. I to ću da ostavim nekih pola sata onako lepo da ostoji, da se izmarinira, možda 45 minuta dok se mi sunčamo i dok uživamo. A ono što ću umeđu vremenu uraditi, naravno o salati ne treba puno da vam pričam, jer to je vaš izbor. Dakle, ja sam uzela miks zelenih salata, ja volim cherry paradise, vi uzmite ono što se vama najviše dopada. Naravno, uvek možete da dodate i pinjole i raznorazne neke zanimljive stvari uz to. U Francuskoj sam često jela, oni unutra ubace i lešnike, ponekad i bademe, svašta nešto. Tako da igrajte se ukusima, igrajte se, vidite šta vama najviše odgovara. Sada, ono što je posebno, to je ovaj dressing. U dressing ide ovako, ovo je dressing koji on izmislio na brzinu. Ide kašičica balzamika, vidjet ćete posle kako pripremam. Onda, naravno, hladno presovanog maslinovog ulja, to je bitno. Ide jedna kašičica Dijon senfa. To je jako bitno, verujte mi, zato što on daje baš taj specifičan ukus ovom dresingu. Sada, ono što je posebno bitno je, naravno, da dodate biber i so, ali kada budete dodavali majonez, prvo probajte, izmešajte sve lepo i onda dodajte majoneza, onako probajte pomalo. Ja sam videla da on dodaje, ako doda kašičicu Dijona, onda doda malo manje od toga majoneza, pa proba. Dakle, bitno je da ne bude previše masno i da nema previše taj ukus majoneza. Eto, to je ono što je veoma bitno. Dakle, dodajte manje majoneza od senfa. Ja volim puno belog luka, tako da stavi ti slobodno bogato. Ne brini. Virusi i bakterije, doviđenja. Idemo, beli luk. Beli luk iseckan, prsti mirišu na beli luk. Fora je u tome da uzmete prvo limun i malo ga ovako protrljate, da se lakše to sve lepo posle iscedi. Pritisnemo ga malo. Pritisnemo lepo. I sada, pazite kako sečete da se ne isečete ako je neki mnogo klizav. Ako je neki mnogo klizav, sad će neki reći, jo bože kako ova smotana. Ali nije, samo malo žurimo, zato što smo toliko gladne. Da. I onda kada ste ga ovako malo lepo protrljali, onda se mnogo lakše iscedi. A pošto nemam onu cedilicu, kako se to zove? Pa cediljka, da. Cedilica, baš sam pametna. Fino potopi. I dobro je, ja sada nemam, pa sam sve seckala, ali je dobro kad imate onu spravicu, kada možete beli luk da stavite unutra i onda to direktno da ide... Da zgnječe. Da zgnječi, bravo. To je čak možda i bolja varijanta, ali pošto ja to sada trenutno na brodu nemam, snađi se. Da malo odstoji. Sada je došao red na ono najbolje, najzabavnije, ono što ja najviše volim kada je ovaj recept u pitanju. A to je pravljenje ovog dresinga, ili ti sosa, ili ti preliva, najtačnije. Dakle, idemo prvo sa senfom. Idemo 2 kašičice senfa. Pa onda ono kao što sam pominjala malo pre, za toliko manje, za trećinu manje majoneza, mada sve treba probati sve vreme, to sam naučila od njega. Još malo, pa ćemo posle probati i dodati, to je važnije. Ćemo da... Sada, naravno, senf
Bože se, biber. I ovo isto nemojte se igrati, dodajte malo pa probajte. Po ukusu. Po ukusu. Onda so, ovaj put himalajska. Tako je. Kako lepo miriše, već sad osjećam. Aceto balsamico, naravno, jako bitan sastojak. Još malo fali bibera. Ova kašičica ne sme da se vrati unutra. Idemo dalje. Još malo bibera, to je definitivno. Pa, aceto balsamico. I to, radije dodajte pomalo, nego da ga ima previše. I maslinovo ulje. Poslednji sastojak, znači. Poslednji sastojak. Dakle, poenta kod ovog sosa je dodajte sastojke polako i probajte da ne bi bilo prejako. Naravno, imajte u vidu na kraju da ovo jeste jači dresing, ali on zato ide u brdo salate. On je tu onako da bude, da razbije taj ukus mesa, nekako da bude kiseljkast i da nekako osveži celu tu kombinaciju. I njega kad probate ovako samog, deluje vam kao da je prejak. Može da deluje kao da je prejak, ali razmišljajte o tome da to će sve ići u salatu i uz meso. Eto, to je to. I da, budite lagani sa solju u početku. Ima još jedna preporuka, ukoliko vam se dogodi da onako prvi put pravite pa vam deluje da je prejako, možete onda dodati još majoneza, on će ublažiti malo taj ukus. Ili da dodate pola kašičice ili po ukusu meda. I onda će on malo neutralizovati ako je prejako preslano ili ako ste u nečemu preterali. Stavila sam na ulje, stavila sam dosta ulja i ulje je vrelo, ali kao i svako belo meso ono pusti malo svoje vode, a pritom je bilo i u marinadi limuna i belog luka. I sada se onako savršeno osjeća taj beli luk, a boga mi i limun. I naravno, uskoro će da ispari ta voda i onda će meso da se lepo isprži. Naravno, da li je gotovo, uvek probate tako što bocnete, a ja volim i onako malo da porumeni za kraj. I sada je ostalo samo ulje, meso je već lepo porumenalo i ovo je gotovo. Sada ću da ga iscedim iz svog ovog ulja i kada se malo prohladi ide u salatu. Njam, njam, njam. Meso je gotovo. Fenomenalnog je ukusa. Treba da sačekate da se prvo rashladi, onda ide u salatu, onda se lepo doda cherry paradise, ono što je izuzetno važno, pre nego što dodamo zvezdu današnjeg recepta. A to je sos, dressing. Sos. Jedva čekam da probam. Ono što treba da uradite je da lepo naseckate ovako na listiće. Po želji, ja volim da toga bude jako, jako mnogo, pošto obožavam sir. Siroljubac moj. Siroljubac. Da narendate ovako lepo listiće parmezana. Hvala, Ana, pošto sam mutava trenutno. Pa zato što radiš kompleksnu stvar, tako da evo mogu ja da te dopunim kad god, samo ti napravi tu salatu nama da jedemo. Ne brini. Samo što nije. Opa. Tada! Sad ide najbolji ovaj deo, a to je dressing. Vi dodajte po ukusu. Ja, pošto ga obožavam i pošto mi je savršen, ja volim da ga dodam dosta. Anči? Oh, merci! Idemo. Ajde. Šta kažete, gospođice? Svojih ruku delo. Savršeno, jel da? Nema greške.
Nema greške, da, evo ja ću da završim sve umjesto tebe. Nema greške, sos je fantastičan, preukusan je, tačno mu da dozu onako nekog, kako na engleskom kažu, a bit of a kick. Da mu neku dobru dozu za sve ovo povrće, tako da je savršeno. Mislim da ću da je pustim sada da jede, pošto ne može da stane, pregladnela je. Dragi drugari, pogledajte što imamo za vas novo na sajtu Mogu ja to sama i do sljedećeg videa. Mi vas ljubimo. Ćao!